Da, to je stari zakon koji sigurno neće dobiti većinu ni sada, zato što bi doveo do toga da najveći broj, ne svi, sa nekoliko ili nekolicinom časnih izuzetaka, da svi prisutni sa druge strane izgube svoje pozicije, svoje statuse do kojih su došli time što su lagali na ovaj ili onaj način u visokom, višem, srednjem ili osnovnom ili dopunskom obrazovanju. Imali smo neposredno malo pre jedan primer šta se dešava kad nema zakona o akademskoj čestitosti i šta se dešava kad nema lekarskog pregleda za izbor narodnih poslanika. Recimo, može da vam se desi, pričam teoretski sa mogućnostju od oko 99% da je to moguće i praktično, da vam se javi neki poslanik koji počne da vređa nekog drugog poslanika zato što je nekada bio premijer, a taj isti nesretni poslanik je glasao za tog čoveka kad je on postao premijer. To se desilo neposredno pre toga, sad govorim ovo teoretski, mada je moguće 99% i praktično, nakon toga isteran iz te koalicije iz higijenskih razloga. Zato što mu je neko rekao da njegova potencija muška je jača ako se ne kupa, pa je on to primenjivao duži vremenski period, pronose se glasine iz njegovog neposrednog okruženja da i dan danas primenjuje tu istu terapiju. Tako da, kažem vam, sve je to važno zbog čega treba prihvatiti onaj zakon o zdravstvenom stanju. Ali šta da radimo? To je prošlo, to je neponovljivo, to ne može da se vrati nazad. Desi se, recimo, da ako postoji takav neki poslanik, da recimo popase nekoliko desetina silosa pšenice iz robnih rezervi. Recimo, desi mu se to da optuži svoju ženu za tako nešto. Vidite koja je to bolest. Desi mu se to da žena pobegne neka druga ili ta ista od njega pa trči od kuće do kuće svake večeri da bi se utršila na neki način. Moramo to da sprečimo, ljudi. Moramo to da sprečimo u budućnosti, moramo da imamo jednu normalnu zemlju u kojoj će poslanici biti zdravi bez obzira kako izgledaju i gde ćemo diplome imati kao meru znanja i obrazovanja, a ne samo deo papira na kome nešto piše. Hvala vam.